ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Nalazimo se u Sarajevu, u kultnom restoranu Majestic. I naš gost, odnosno domaćin, pošto ovo njegovo mesto je gospodin Mladen Vojčić Tifa, legenda jugoslovenske i bosanske muzike. Tifo, hvala ti puno što ste nas gosti. Evo, dobrodošli. Tebe mnogi nazivaju pravim Sarajlijom, simbolom Sarajeva. Šta znači biti pravi Sarajlija? Pa, otko znam, mislim, pazi, u principu, ako ćemo mi pravi Sarajlija, znaš šta, onda tu niko nikoga ne jebe. A onda, ako je to izvedenica, znači, voziš po svom. Isključivo tako, pa, dakle, ja. ne pitaš nikoga. Pa, ne pišim ja nikome. Kako je došlo do toga da se ti preseliš u Beograd? Pa nisam se ja preselio u Beograd, ja, to je samo jedna od mojih destinacija, mislim, čisto iz poslovnog momenta. I na kraju krajeva, mislim, znaš, što da ne drži mene jedno mjesto. Lijepo mi je ponekad kad se zastim ovdje ljudi, onda odem tamo u Beograd, onda budem malo u Beogradu, onda kad se zastim tamo ljudi, onda se vratim u Sarajevo i tako ja. Ono. Imaš više baza, što bi rekao, pa ima, ili tako? Pa ima, što da ne. To je sloboda. Da li uopšte može da se sloboda na neki način danas ostvari? Zavisi šta podrazumijevate po tim terminom sloboda. Naprimjer, evo, sloboda, ajde, ti si rekao, preselio si se, neki su napisali preselio si se u Beograd, a ti si onda rekao da ti nikad nisi ni napuštao Sarajevo i tako dalje, ali ta neka vrsta slobode, dakle, da možeš da budeš gde hoćeš, da radiš po svome, pa koliko normal. Je to teško ostvariti danas? Pa nije teško, nego samo je jako bitno da razmisliš sve u svojoj glavi, znaš, ja ne želim da pripadam turovima, mi smo, čini mi se, nekako najiskreniji i najpametniji kad izađemo iz one stvari, znaš, no, sve kasnije je lobotomija, već te sastavaju, ono, polake u neke torove, ja ne želim da budem u torovima, ko vam god se to sviđalo ili ne, mislim, boli me briga, znaš, no, ko će šta da kaže. Jako mi je bitno da se ja u svemu tome dobro osjećam, a ako sam ja dobar, onda će i okolina koja me okružuje biti sigurno dobro. A što su te prozivali ovde? Videli su neke fotografije, Tifa, ne znam, pokazuje tri prsta, pa, Tifa ima tetovaže. Pa ja ne samo tri, pa normalno, što? I tako dalje. Pa ko to ima pravo da ne zamjeri ili ona zabrani bilo šta? Znači, ja mrzim posesivnost, ja mrzim da neko ono kaže kao jo, kao što mrzim i onu floskulu, kao ovaj moj grad dao sve, šta mi je dao ovaj grad, dao mi je kurac i šta. Da se razumijem, ja sam ovom gradu dao. Znaš, ono, sve i tako dalje. Prema tome, a moji autoriteti već odavno nisu živi. Prema tome, a to su moje otac i moja majka. Nikom ja ne treba da polažim račune. A, eto, kažeš, tvoji autoriteti, da li si imao još neke autoritete? Ne, imao sam i dole. Imao sam Pimpeka pokojnog, kojeg sam zvao svojim drugim tatom i Seđu Blaša iz grupe Atomsko sloništa. Pimpek, ako ljudi ne znaju, to je Davorin Popović, lider grupe Index. Pjevač. Da, pjevač, tako i dan. Da se vratimo na ove tetovaže, pokazivali su te slike i tako dalje, ali ti si, kosmopolita, ti si tetovirao sve što je. Sve, all inclusive, da. Ako im treba još šta, još ja da tetoviram ako treba. Tokom ovih nesrećnih vremena, tokom rata, izašao jedan album Nede ukraden i izašao je jedna pesma koju si ti pevao sa njom. Kako je došao do te saradnje? Nemam uopšte pojma da sam ništa pjevao s Nedom ukraden, nikada. Nemaš to saznanje? Ne. Pošto je ona potpisala tebe za jedan duet na jednom albumu iz 95. godine. Ne, ja s Nedom ukraden nisam pjevao ništa, nikada u životu. Ko zna onda na kog Tifu je ona mislila, pošto tako objavio. A generalno, koliko je bilo kontakata sa kolegama tokom rata? Jel si mogao da komuniciraš sa nekim kolegom iz Beograda, iz Zagreba i tako dalje? Pa dok su telefoni funkcionisali, mogao sam. Kontaktirao sam sa Oliverom Mančem, Srebajagom i to je bilo sve. A šta se ovde dešavalo tokom rata vezano za tebe? Govorilo se da su te, ne znam, i da su i tebe napadali i tako dalje, a ti si ipak bio jedan od simbola, ajde da kažemo, odbrane Sarajeva. Pa jesam, ja sam bio brutalno tri puta pretučen u Sarajevo, ali pazi, budala je bilo i prije rata, pa je bilo i u ratu, pa će ih biti i ima ih posle rata.
Ne mogu ja da stavljam zanašte na osnovu pojedinaca jedan korpus u neki nezavidan položaj ili da ih osuđujem i tako dalje. Mislim, bilo je budala, ali mislim je bilo budale, šta? Jači smo bilo budala. A da li ih ima sad više ili ih je tada bilo više? Pa ne mislim da ima budala više, nego mislim da ima samo neukog svijeta, znaš što ne imaš na intelektualna totalno, da ljudi su strašno površni. Danas sve možeš da kupiš ovisno u dubini tvog džepa i titule raznorazne i tako dalje. Da, toga smo mi dosta svedoci kad su te titule u pitanju. Ti si otišao faktički posle rata ili pred kraj rata za Nemačku, je li tako? Ja sam otišao 17. augusta 1994. godine. Sam izašao iz Sarajeva, a vratio se 21. augusta 1997. I kako je bilo u Njemačkoj? Pa u Njemačkoj je bilo okej, okay. Mislim, ja sam tamo tada i organizovao neku ekipu, pošlo mi je za rukom da vrlo brzo konsolidujem redove, izašao sam znači u augustu, a već sam na terenu bio u 10. mjesecu i onda sam snimio CD Dani bez tebe i imao puno posla, ma Njemačka ko Njemačka koji je svaka druga zemlja, mislim. Znaš, okej, okay, sve u redu, kad imaš para ima sve. A što nisi ostao tamo? Zašto nisam? Pa imao sam ja dobar tamo status, ja sam imao tamo status Kinslera 2,5 godine i tako dalje, da sam ostao još 2,5 godine, sad bi imao i neku penzicu i tako dalje, ali ne želim. Tamo bi se i čerka rodila i bla bla bla, ali vraćao sam se čisto zbog roditelja koje nažalost više nemam, jer svog brata kojeg nažalost nemam, ali se nisam pokajao. Nisam se stvarno pokajao, znaš, ano, volim ja svoj grad puno. A jedna od pesama koje su obeležile svakako ajde da kažemo, armiju BiH, jeste i pesma koju si ti otpevao, Ponesi zastavu, Dragane Vikiću. Da, da. Pa dobro, to je pjesma koja je rađena namjenski, naravno, mada komandant specijalne jedinice Dragan Vikić je uopšte bio protiv toga, jer ovdje je bila jedna specifična situacija, znaš, od kvarta do kvarta tako su bili i pojavljivali se neki komandanti, pa je svako volio da ima neku svoju pjesmu, znaš. U principu, pola njih je bilo neko šminkera, znaš, a pola njih je zaista, ono, na pravi način doživjelo posao. A to je da se braniš. Braniš se od ljudi koji, jednostavno, ja ne znam koji su to i ljudi, ali neki budaletni koji su nas gađali i tako dalje. A je se znalo tu ko koga gađa, ko s kime ratuje? Pa nije se ovdje znalo. To je bila anarhija totalno? Pa anarhija, apsolutno, da, pravi termin, anarhija. Ali dobro, eto, preživjeli smo se. Da li si ti izgubio nekog bližnjeg? Izgubio sam ja mnogo što šta, ali šta ću to, Bože moj život. Kako bi opisao Gorana Bregovića? Goran Bregović, pa znaš šta, sad s ove distancije, posle toliko vremena, mogu samo da kažem da mi je čast i zadovoljstvo, znaš, da budem prvi čovjek kako je slavio čitav svijet, znaš, Goran Bregović je jedan jako jednostavan čovjek, ali koji vrlo dobro zna šta hoće u životu. A kako ste se upoznali uopšte, vas dvojica? Pa, to je bilo sasvim slučajno, to je moj dolazak. To je bilo 84. godine, dan prije, interesantno je to, ja sam sanio da sam u bilom dugmetu i onda sam dan poslije toga dobio poziv do Rake Marća, menadžera tada grupe Bijelo dugme, u stvari njegove produžene ruke, Goranove, i trebao mi novi pjevač, pošto je prethodni odlučio da napusti tu formaciju i onda sam došao, ja sve ostalo se znam. Da. Ali da li je tačno da si umeo da kiksiraš na koncertima, što pa da se Brega ljutio i tako? Jes, tačno, što. Pa seks, drugs i rock and roll, samo što ja od svega toga sam najmanje upražnjavao seks, znaš, u drugu i alkohol, da. A je li bila ono situacija, kao što su rekli, ne znam, da je Bregović udarao članove benda i tako? Ne, on je samo tukao mene ponekad, nakon gitarom, zakači po bubrezima, pjevaj Michael Tier i tako. A kako je uopšte došao do toga da te on zove, pošto jeste Bebek odlučio da ode i onda su valjda oni hteli Alena prvo da zovu ili kako je to bilo? Pa, koliko ja znam, oni su da uputili poziv ne samo Alena, nego i Dado Topiću i tako dalje, s tim što čini mi se po toj priči da ga je Dado galantno odbio. A Alen je tada imao angažman sa Divnim jagodama u Londonu. A ja sam radio neke songove za dječji serijal na čelu sa Billy Byfordom. A u to vrijeme Zoka Reč, Basta, Bijelog dugmeta, zajedno sa Pašom Ferovićem, isto mužičarem, imali su studio i ja sam tu često dolazio, naravno je snimao te
singlove i to je zaintrigiralo i tekako Zoku i onda je Zoka, na osnovu preporuke Zokinje sam ja i došao u dugme. Odnosno dobio poziv i onda se ostalo, kaže se, zna. Da. Ali to je, ajde kažemo, to je bila jedna onako vrlo turbulentna perioda i da li tačno da je u Moskvi onaj vaš veliki koncert, da je faktički bio na neki način prekinut zato što je bilo već haosa u publici pre nego što ste vi nastupili? Sigurno da je tačno. Znam da su Pismo Glava igrali Bajaga i Goran, ko će da izađe prvi, ispalo je na Bajagu i instruktori su izašli. I prva pjesma koju su svirali je bila Smoke on the Water. Bilo je tu, kažu da je bilo preko pola miliona ljudi, ako ne više. Ali je interesantno ono što smo mi primijetili. Bio je kordon policije, pa onda imaš 10 redova publike, pa onda kordon vojske, pa onda opet 10 redova publike i tako dalje. Normalno, muzika je univerzalna stvar, ne priznaje granice. Ljudi sasvim spontano reagovali, ali sad to vjerovatno njima u tom trenutku nije toliko sviđalo da ovdje budu raskalašti, mada oni nisu ništa radili drugačije nego reakcija bila ista kao i ovdje. I onda je krenulo da neke masovne tučnjevi gdje je 4 ljudi izgubilo život. Da. I onda svi video uraci su bili oduzeti, mi smo bili tada u Jugoslovenskoj ambasadi, nas su opkoli nekim bornim kolima, tenkovima i traži da im damo sve zapise, mada je jedna videokaseta ipak odšla nazad u Jugoslaviju. Da, to je u stvari bio nešto što je Bregović pominjao kao da mu je bio veliki san da nastupi u Moskvi, da, da ga je stalno neki konzul odbijao. Ja to ne znam sada, to ćemo onda gore da pitaš, znaš. Da li u stvari to što si kratko bio zapravo rezultat te velike razlike i u godinama i da si bio možda premlad za takvu slavu koju nosi? Sigurno da sam bio, ali pazi, mislim, znaš, nije lako doći posle Bebeka koji je imao 6 studijskih albuma, 2 uživo. A naravno, prije svega nije bilo lako Goranu. A onda druga stvar, ostatak ekipe, oni su rasti i prolazili sve te neke silne faze zajedno, znaš, i te dječje bubice i gluposti. I naravno da su dobili jedan zajednički profil i interes. A ja sam uput u čitavu mašinu, znaš, od mene se očekivalo, pazi, to je prvi posao na prostorima bivše Jugoslavije i danas je to prvi posao, da se odmah razumijem, uz dužno poštovanje svih ovih svjetskih zvijezda, kad kaže svjetski da. Pod apostrofima, misliš na prostor bivše Jugoslavije. I nisam se umio snaći, ni Goran nije imao ni vremena za mene. Nima je to bio posao, meni je to bilo zajebancija. Da, oni su, kaže se, su tražili veliku disciplinu, to jest da su navikli na nju sa Bebekom, a da je tebi to dobro, bilo kao što si rekao. Nek pišu šta hoće da. I nek pričaju. Da. I kakav je bio rastanak, jel to, jesi ti doneo odluku ili... Da, ja sam doneo odluku, jer jednostavno sam ostao, možda više ne bi ni bio živ, možda sad ne pričao sa mnom. Znaš. Mi se uopšte nismo nešto narastali na neki... ružan način, on mene pitao, znaš ti ko sam ja, ja sam njega pitao, znaš ti ko sam ja, on je rekao da se on zove Goran Bregović, ja sam rekao da se zove Mladen Vojić Štifo, ja rekao mu doviđenja i okrenuo leđa. Da. Ali, eto, ti si izjavio da si ostavio faktički isti trag kao i Bebek, iako je bilo kraće vreme, ali da je to... Nisam ja to nikada izjavio, to su izjavili muzički kritičari. Oni su izjavili? Da, to ja nisam nikada izjavio, pa pazi, logično je da naš, mislim, da se Goran morao svojski da potrudi da napravi i ponudi ljudima nešto novo ili drugačije, jer su ljudi već stekli navike, znaš kako je to. Ali eto imao je sreću, ako ništa ljepši sam od Bebeka i malo bolje pjevam od njega. A šta ćemo s Alenom? Ne bi ja o tome gospodinu pričao ništa, on je moj kolega, ali ništa više o njemu ne želim da mu poklonim ni minut pažnje svoje. Dobro, on je tvoj naslednik u dugmetu. Šta god da je. Da. Kratko vreme si bio i u Vatrenom poljupcu, jel tako? Kako je bila saradnja sa Milićem? Odlična, bila je jako pitka. Jako pitka. Kakav je Mića kao bos? Pa Mića u principu, znaš, nije čovjek koji traži autoritet, Mića je jako spontan. I, Bože moj, samo nije baš neke pameti velike. A ti si kasnije i sarađivao sa Zeletom, tako, u Jagodama, izdali ste sjajan album.
I ti si tu čak i bio autor. Pjesme za ovih čuvaj. Pa mislim, ta pesma je obeležila faktički taj pa album. Pa jeste, on je nesretno nazvao taj album, naš Divlji konji. Mislim, nekako konji su stvarno plemenite životinje, ja ih volim, ali znaš, nekako para to uši u Divlji konji. Bolje da je bilo za ovih tvoj. I kako je bilo sa Zeletom? Govori se da on jako težak, da često menja pevače i tako. Mene nije mogao promijeniti, mislim, on možda je težak prema ostalim saradnicima, ali je vrlo dobro znao s kim ima posla, znaš, on je to čak i izjavio, mislim, Stifom, treba da budete spremni, to je posao visokog rizika, pazi, ono vrijeme dok sam ja bio onako dosta slobodan. A on je posle s tobom sarađivao, čak i za vreme rata, ono, kad si napisao Dani bez tebe, jel tako? Jest, tako je. Zašto je došlo do obnove saradnje sa Bregovićem posle svega? Pa zato... To je bilo 2005. Jel' tako? Tako je. Pa ništa. U principu sada da pričamo sa neke druge strane, postojala inicijativa od strane nekih sponzora da se dugme ponovo okupi i tako dalje. Goran je dobio zaista nemoralnu ponudu. Takvu ponudu koju nije mogao da odbije. Bilo je to puno para i hajde ono, on je htio da se u stvari više i oslobodi tog. Znaš, ova te hipoteke, mada se ne može nikada osloboditi hipoteke koja se zove bijelo dugme. I smatruje da je dužan da ono, svi zajedno odradimo tu pobjedničku turneju. Ona je trebala i bila planirana sa više koncerata, ali jednostavno samo se desila ta tri i onda smo stali. A zašto nema Bebeka da sada peva sa vama? Pa moraš da pitaš tog matorog, zašto ga nema, mislim, ja ne želim da ulazim u te, znaš, njihove nesuglasice, ako ih ima i ako su bile, to ćeš morat otići u Zagreb da pitaš gospodina Bebeka. Ja sam ga pokušao kontaktirati i sad nešto dogovaramo za intervju, nadamo se da ćemo odgovoriti na to pitanje, mada je on rekao u nekim medijima, izjavio da jednostavno ne želi sa trubačima da nastupa, jer smatra da je to... Seljački, da tako kažem. Pa nek se seljačina zabrni šta je sa tamburcama i ostalim stvarima. Čak i eto, kad je on otišao iz dugmeta, taj album koji si ti otpevao, govori se da je bio faktički njemu namenjen. Apsolutno. A onaj nije. Sledeći da je bio tebi koji Alen otpevao. Ne, nije tačno. Nije tačno. Album Lipe cvatu, jeli? Kosovka djevojka je rađen za mene, kao što je i Pljuni zapjeva je rađen za mene. I to imam u planu, da kompletan taj album ja otpjevam, ali na svoj način, sa svojim aranžmanima i tako dalje. Pa da vide ljudi kako to drugačije sve zvuči. Dakle, to je trebalo da bude tebi, jel tako? Pa je. Ti pa je. Si trebalo da pevaš. Jeste, ja sam trebalo to. Ono što je interesantno, dakle, da... se pominje ta vaša saradnja tebi i Bebeka posle Dugmića sa Armijom B. Da, pa bilo je to. Ja sam bio na odsluženju vojnog roka. Ja sam na prva generacija one godine kad je Tito umro. I nakon odlaska mog iz Dugmeta otišao sam na odsluženju vojnog roka i onda je Bebek to perfidno htio da iskoristi i da bi dokazao Goranu ko je Alfa i Omega i tata Mata, ali se na kraju pokazalo jako pogubnim. Ta turnija jeste trajala nekih 25 koncerta koji sam ja kasnije ostavio u Užicama. Bio je perfidan u tom trenutku, misleći da može da kontrira Goranu, na kraju se pokazalo da to ne ide tako. Zna se ko je tata i Mata. A da li tačno da je on pokušavao da prati tvoj tempo života? Pa jeste, za mnom nije završen nervov psihijatri, znaš, ja sam se budio svako jutro sa bocom viske, a krenuo i on, ali ne idu godine, njemu je 45. godište, ja sam u punoj snazi još uvijek. A svakako jedan od ljudi koji su isto, ajde kažemo, najznačajniji u dugmetu jeste i pokojni Ipe. Da. Kako si ti primio tu vest, eto, za tu tragediju koju se... Pa jako teško, znaš šta, meni je Ipe inače po godinama bio najbliži, on je 55. godište bio. Ipe je jedan veliki emotivac, Ipe je duša koja svima valja samo ne sebi. Nažalost, desilo se to što se desilo i bilo je to teško prihvatiti, ali Bože moj, ako sam mogu da prihvatim da mi je majka umrla i otac, onda sam mogu da prihvatim i to. A da li si ti poverao, na primjer, u tu priču da se govori da se on ubio i tako dalje? Mnogi ne, govore nije da... se on ubio uopšte. Ipe nije bio sklon suicidu, Ipe je ubijen. A šta nam možeš reći o, eto, pomenutom Davorinu Popoviću? Kako... Pa Pimpek je bio jedan plemenit čovjek, jedna ljudska gromada i na kraju krajeva moj idol.
I ono što je najbitnije, kažem, zvao sam ga drugim tatom. A da li misliš da indeksi mogu išta da rade bez njega? Ne mogu. Pa da li, mislim, pa ono vidi šta rade, ono, Queen, pokušao sa Paul Rodgersom, mislim, Paul Rodgers je jedan od velikih pjevača i tako dalje, ali bez Freddie Mercuryja to ne ide, znaš, mislim, to je već ispričana priča. To je meni nekako, ono, fake, i eto, to je to. A ti si, odnosno, trebalo je, kako se piše, da snimiš jednu pesmu sa Žerom. Kako misliš? Pesma Vraćam se. Pa mi smo tu pjesmu snimili u ratu. U ratu i Žera je otišao isto kao trbuhom za kruhom, naravno. I onda je tu pjesmu snimio za tržište, tada Hrvatsko, a onda, jel, u većim gabaritima zajedno sa ovim Vitasovićem, jel? Da, Alen Vitasović, da. A zašto nisi objavili tu vašu pesmu? A jebi ga, znaš šta je, tu vjerovatno ima dosta politike, znaš, no, politika se umiješala u sve segmente naših života. Kako je tvoje mišljenje inače o Žeri? Eto, Crvena jabuka je dosta aktivna. Žera je okej, Žera je okej, jedna plemenita duša, koja još uvijek se nije oporavila od onoga svega što se desilo te dane godine, kada su život izgubili ovaj dvojica članova Crvene jabuke. Žera je okej, Žera je jednostavno jedna duša, nenametljiv, skroman i puno ga volim. A šta misliš o Dinu Merlinu? Dino Merlin, pa to moj kolega Radoholića, ali tako dalje. Ono što ja mislim, on je zadržio za sebe, a u svakom slučaju vrijedan poštovanja. Neki govore da nije došao do vaše saradnje, jer on nije hteo da se druži s vama. Nekako Pa dobro, on je rekao kao jednom prilikom, da, to je bilo nakon albuma Dani bez tebe, kao kad ga pitala, pa šta je ono, kao jo, kao da ja moram da pijem s tipom jedno mjesec i pol dana, se drugiram s tim, i tako dalje. A dobro, on je to nekako malo kroz smijeh i šalu. Da. Ali ti, nekako se čini da ti u saradnju sa takvim autorima ulaziš kroz prijateljstvo, da to nastaje sve spontano. Pa čitav život je moj takav, pa da. Da, ja nijedan svoj duet ili bilo šta u životu nisam naplatio. Razumiješ me. Kogod me pitao za pomoć bilo kakve vrste ili u kontekstu dueta, ja sam uvijek pristajao. No, zašto da ne? Pa imaš ih stvarno puno. Imam. A šta misliš o Čoli? Zdravko Čolić, šta mislim, pa zasnu se ljudi davno. Zdravko Čolić je veličina isto tako, jedna ljudska gromada, dobar pjevač, mada ne volim baš sve njegove pjesme, znaš i tako dalje, ali do duše i ja sam imao neki izlijeta u svom životu, i tekstualnih, i muzičkih, i tako dalje. Ali Čola, veliki igrač, veliki igrač. A da li bi ti, na primjer, uradio nešto što je on očigledno, dakle, prešao u neku komercijalnu muziku, mislivši da će na taj način da se nekako, a ja kažem, odopadne i mlađoj publici, pa mada on ja ima već neke antologijske. Da, ma ne vjerujem da je to njegov izbor, njegova namjera. To je jednostavno bila sigurno isto tako prijateljska suradnja sa svim tim silnim kompozitorima s kojima je on surađivao, a to je jednostavno bio izbor populacije. Jer ljudi biraju, publika bira, ne mi. A šta misliš o doktoru Neletu Karaliću? On se sad vratio muzici. Meni je drago da se oporavio, znam da je bio zdravstveno u problemima i tako dalje. Pa, Nele je jedna bitna karika, inače, u muzici prijeratnoj i tako dalje, koja ostavila i takako traga, i na kraju krajeva to se ispostavlja i sada. Okej. A da li publika svuda ista? Zato što... Ma jeste, brate, svuda ista. Ma joj, znaš šta, meni pun kufer toga kad kažu, jao, vi ste najbolja publika. Pa ja to znam, na osnovi svojih kolega lažova, poput Bebika i Jelena, koji kažu, vi ste najbolja publika. Kakava najbolja publika? Sutra sam najbolja publika u nekom drugom gradu. Ma ne, publika svuda ista. Piši na to. A kako misliš, eto, da se publici dopadne ako im ne kažeš da je najbolja? Jebu takvu publiku. Pa znaš šta je, vokabular svako može da usvoji, zato ne treba certifikat, evo. Treba da šalješ energiju. A ako je publika toliko naivna, ne primi moj iskreno saučešće. Ali u principu jeste naivna dosta. Kada bi znali drugu stranu medalje, malo bi se drugačije poredale stvari. A koliko ima tu lažiranja u svemu ovome što radite vi, pevači? Što se tiče mene, lažiranja nema. Ja sam u svakojakim izdanjima bio i tako dalje, ali publika jednostavno osjeti da kod mene nije fake ni jedne sekunde. Pjevo, ne pjevo, ja se maksimalno dajem.
Ti si inače povratak, kažemo, kada je Srbija u pitanju, tada je bila Jugoslavija, imao 2000. godine sa sestrom, jel tako? Ipetom, jeste. Da. Evo ima godina, grupa Makadam, da. To je bila onako jedna dosta popularna pesma. Pa jeste, te godine sam upoznao i pokojnog Tošita. On je bio drugi. Mi smo bili prvi. Dosta popularna pjesma, da ja nisam čak ni znao. Tek kasnije, kad sam došao u Beograd, pa kad sam išao po klubovima, vidio sam da je to često puštana pjesma i dosta omiljena među ljudima. Ja nikad nisam imao isto stavu u svom repertoaru. A eto, pominjali smo publiku, ipak publika je u velikom broju došla na premijeru filma o tebi. Mm-hmm. Da, film Tifa. Kako prolazi taj film i kako se tebi svide uopšte taj film? Pa nemam pojma, pa pazi, to u principu je metafora jednog perioda lijepog, ne samo na ovim prostorima, nego uopšte globalno gledališnjem prostorima, bivše Jugoslavije. Nije to priča o Tifi, mada mislim ono ima dosta toga što se možda nije znalo prije o meni i tako dalje. Ali ja ne razmišljam puno o tom filmu, ti znam kakva mu je sudbina. Ja sam to davno radio s nekim ljudima koji više nažalost nisu živi. I tako dalje. On sigurno ima neku svoju sudbinu i put, ali ja niti to kontrolišem, niti me interesuje. Ti si veoma iskren čovjek i jedan si od retkih koji su priznali da su imali poroke, da su se drogirali, da su i čak i mešali razne droge i tako dalje. Opijate, da. Kako, na primjer, kroz taj pakao čovjek može da se izbori, a da ne dođe u onu situaciju kao što su mnoge svetske zvezde. Kakav pakao, jebote? Ja sam tad pio da mi bude dobro, ja sam uzmao drogu da mi bude dobro. Kakav pakao to? Može samo kod budala, mislim, kakav pakao. Znači, on kad pričaju kao opasna kombinacija, heroin i tako dalje, ja sam ga kombinovao s LSD-im, što? Mogao sam podnijeti. A kako, na primjer, neke svetske zvezde koje... Piju te lekove za smirenje ne znam, i tako ne znam, dalje. Ne znam, moraš njih da pitaš, ne znam, ja nisam daš zato osposobljen da komentaršim. Da li možda, da li si se nekad kajao zato što ne, si to... Ne, nikada, nijednog svog postupka se ja ne kajao. Ja znam samo da je život jedan i vozi. Samo je jako bitno, znaš, u mom slučaju što ja to radim sve od srca. Ja jako radim spontano, refleksno. Čim počneš da koristiš mozak? To je već kalkulacija, neovisno da li taj dijagram ide u plusu ili minusu, to je već kalkulacija, ali srce, samo slušaj srce i to je teži put, ali se na kraju isplati. Ali, valjda je to i suština života, da radiš što voliš i kako voliš. Normalno, ja, meni je pošlo za rukom, ali mi je trebalo puno vremena, znaš, da zavolim sebe, jer ja sam ti bio uvijek ono, većinu svog života, ako ne skoro, malte ne skoro, čitav život. Svima na izvolite, znaš, ono, htio sam da uveseljavam ljude, da im činim dobro. Meni ako šta ostane, ostane. Ako ne ostane, nema veze. Što mi kažemo ovdje, novi dan, nova na faka. Ali moja emocija nikad nije ista. Znaš, svaki dan drugačije funkcionišem. Pa to je ono kao da živiš od danas do sutra, jel tako? Pa mislim, može i tako, mada to nije ta izvedenica, ali dobro. Može tako. Kako je druženje sa Acem Lukasom? Odlično. Aca Lukas, jedan tako dobar, nesvačen čovjek. Mislim, znaš, ništa on ne radi, što ne rade i ostatak ekipe iz ove naše branše, i ušte ljudi na dunjalku. Šta ima veze, što se drogira, ili se drogirao, se više ne drogira, nebitno je. Što kocka, po ko se ne kocka? Ko se ne uzma drogu? Aco, dobar malo. Ja ga puno volim, evo, iskoristiš priliku kad ga ovim putim pozdravim. Aco, volim te puno. Nadamo se da će se i on uskoro, javiti, pošto smo i njega isto kontaktirali za intervju i obećao nam, eto, možeš i ti da mu preneseš naš poziv još jednom. Aco, jav se ljudima, aco, pričaj, aco. Da li se s još nekim kolegom družiš? Ne, moji su prijatelji totalno iz nekih drugih sfera javnog života i uopšte društvenog. Ne zato što izbjegavam, ja sam jako druželjiv čovjek. Nego stano što nemaš ni vremena, znaš, svi smo mi nekako opterećeni nekim terminima našim i tako dalje. Ali kad smo zajedni nekim zajedničkim cvirkama, što ja ne, sad kad je bilo 60 godina RTS-a, tako, Natašu, sjeli smo zajedno, nisam odavno vidio Voru, tako smo se ismijali, čak imam snimke, evo ja njemu sviram gitaru, se drkamo, zajebamo, pa onda je došao Baja, tako dalje, volim sve ljude.
koji su mi bili prijatelji prije rata, koji su ostali pri nekom stavu. Doduše, hajde, ono, malo spočitavaju u Bori, znaš da je bio ekstreman. A što da ne, to je bio njegov izbor, voli ga biti. Pa, da li moguće u ratu ostati čist? Mislim da jeste. Jeste? Jeste, samo zajebano. Za sebe kaže da nemaš velike ambicije, da ih nikad nisi imao, ali imaš i slavu i uspeh. Koliko je nekad opterećenje biti veliko, FIFA? Veliko opterećenje, vjeruj mi. Ali, znaš šta, ja čusto hodam po zemlji, niti sam ikada bio, a imao sam priliku da budem i privilegovan i tako dalje, ali to nikad nisam zloupotrebio, znaš. Jednostavno, ja smatram da ništa nisam drugačiji, bolji i loši čovjek od tebe ili od nje, od njega i tako dalje. Radim svoj posao i to je to. Ali ti se nekad smuči sve? Smuči mi se. Kako da ne, ali, Bože moj, smuči mi se svaki dan nešto, znaš, smuči mi se ako nije dobro pita ispečena, smuči mi se. Ne mogu jes pitu od govana, mislim. Kakva je ova muzika danas koja se sluša? To moraš da pitaš publiku, to moraš da pitaš publiku kada to konzumira. Znaš, ja ne želim da vrijeđam nikoga, ja uvijek kažem pod ovim nebom, to jest izlizana floskula, ima mjesto za sve. To je pitanje samo koliko možeš sebe da pogledaš u gledalo, znaš, jel ti možeš da pobigneš od bilo koga, a od sebe ne. Ima li novih pesama na vidiku? Ima uvijek pesama, znaš, samo što ja to kažem, radim polako i nema potrebe, vjerujem ja s dugmetom, ja sam opet revitalizirao svoj bend. Ja sam najmanje iskorištena faca, znaš, na prostorima bivše Jugoslavije i tako dalje, čisto zato što meni lova nije prioritet. Znaš, ljudi se strašno varaju kad kažu da je sreća ono kad dođeš na kasu i naplatiš. Ne, sreća je dok stvaraš. I ako imaš kontinuitet, onda je lova samo posljedica. Ali primetili smo na novim pesmama koje si ti izdao, da nema više onog tvog prepoznatljivog, po znacima navoda, dranja i toga, jel pa što ti dosta da se više pa toga? Nije, pa mislim, nije to ni dranja, nego znaš, ja sam uvijek dao, ono kažu 100%, ja sam dao 150%, znaš. Ako bi se stekli uslovi, uvijek je problem produkcije, na kraju. To je čisto sad ono, znaš, kada ono što imaš, s kim raspolažeš da pružiš publici. Obično ti razlasi ne funkcionišu kako treba. Doduše, u slučaju dugmeta se mora da bude besprijekorno, znaš, tako da ona nije problem. Ali nema potrebe, ja sam se izdruo koliko je trebalo, nego sad drugi deru na mlađima svijetu ste. Da, a da li Brega planira nešto sa tobom, i ajde, da ne pominjemo drugog kolegu. Goran planira da producira moju ploču i Goran me svaki dan tjera, kad kažem svaki dan, to uvijek kad se vidimo, znaš, na svirkama, ajde više radi nešto, eventi, mišati malog i tako dalje. Prema tome, ono, bit će. A da li ćete raditi, ajde da kažemo, u ovom sastavu ili ćete samo vas dvojica biti? Ne, ne, kao dugme. To je čisto moj solo projekt na kojem će on producirati nekoliko pjesama i tako dalje. Da li se kaješ što si bio iskren celog života? Ne, pa to sam tako kad sam pitao malo prije, da li se ja kajem za bilo koji postupak? Ne, zašto, što? Pa nije moj problem, gledaj. Znači, mi nešto razumijemo. Znaš, ja sam umoran ljudi koji kažu, imaju dvije stavke. Koji kažu, znaš, ono, joj, ja sam ga zajebao, ma nisi plan ti mene zajebao, ma zajebao si sebe. Razumiješ? Jako je jednostavno biti normalan čovjek, ali ja imam čak i formulu za to. Bar 50% narodnih izreka primijeni na sebi, ima i kućnog ljubimca, ti izbolji čovjek. A kako ti se čini, na primjer, naslovi u novinama, to tebe uopšte ne pogađa, kad napišu nešto za tebe? Oboli me kurac, pa sad. Zato dobrim koljem se prašina diževa. Pa da. Možda je zato i nazvan album. Onaj, divnih jagoda. Da. A šta da možeš reći generalno, kakvi su mediji, šta možda vidiš, ili pratiš uopšte TV, štampu? Pa mislim da, znaš šta, obično te kritikuju, ja to volim reći, nedojebani ljudi, znaš, da me bar kritikuje neko koji mi je egal, ne mora, ali nek bar te uslove ispunjava. Znaš, mediji su jako postali posesivni i jako odvrati, jako bezobrazni. Ja nemam problema s medijima, zato što im saspijem sve u lice. A šta nam možeš reći, na primjer, o ovim realitima i tako dalje? Ljudi se tako probijaju. Svako ima svoj izbor. Što najveći ful, ja gledam realiti. Vemo da sad pričam od početka do kraja zadruge i šta se dešavalo. Pa ja... Pratiš to? Pratim. Hoćeš pratiti i sad da idu neke nove opet priče vezane za realiti? Znam si, znaš što to pratim? Onda tek vidim koliko sam ja normalni od njih budala. Ali to je moja percepcija, što ne znači da je pravilo ponašanja i da to sad moram uzeti za gotovo. Ja kad kažem budale, ne vrijeđam. Znaš, ali mislim, ono,
samo što fali, imat seks pred kamerama, onako se ponaša, znaš kao što se oni ponašaju, ali dobro, što da ne? Zajebavaju se dobro i za... 30 u jedan WC i tako. Pa jebi ga, da ti kažem, znaš šta, ja da sam u realitiju, taj WC bi uvijek blistao, bez obzira. Ruku, dođi vamo, sjed, volim te. A da li bi se ti snašao u tom realitiju? Pa, znaš šta je, ja jednostavno ne znam kako bi se ponašao, ali ne bi išao tamo, znaš, išao bi da mi da Željko 1 milion, onda bi se dobro zajebavao. Ali da li misliš da bi izdržao, pošto tamo samo jedva čekaju da nekog isprovociraju, da ti naprave nemaš haos? Nemaš pojma s kojim ti ludakom pričaš. Ili imaju one varijante, ne znam, da ti kažu, e, Tifo, idi tamo, ogovaraj onog i tako dalje. Ne, samo iskreno. Samo iskreno. Izio bi važnijih sve, kosansku kozu. A šta nam možeš reći vezano za neke priče koje govore, eto, ne znam, da je rock'n'roll mrtav i tako dalje, kao nema više pravih rockera. Da li si ti jedan od tih koji su, ajde da kažemo, kontrateza svemu tomu? Slušaj, to su nevjernici. Gledaj, sad ću ja reći jednu stvar, vidi. Vjera sama po sebi, sad, kod je vjernik će mi možda i zamjeriti. Znaš za koga je vjera? Vjera je za ljude slabiće. Jel tebi sad kad vjera kaže u nekom trenutku da će dragi Bog, da će dragi Allah, da će dragi ovaj, pa će ti aminovat. Pa znaš ono, kada ubiješ 5 ljudi, izdekle moj oče naš 20 puta Sveta Mario, otku znam ovaj tamo uči, halo balan. Kaka balan vjera balan, to je ubleha jedna najveća u životu, vjeruj mi na riječ, suoče sa životom balan. Vjera je za kukavce balan, koji nemaju muda. A ima li posle života života? Otko znam, to što rečka bude skonto, ako bude bilo jačiti. Ali, zašto onda krst? Zato što sam ja esteta, ja volim to. Znači da vidiš po njih, tvarđa da zrazi. Nije, ja sam nepošto većinstvima da imam krst. I jedan i drugi, i pravoslavni, i katolički, i tako dalje. A istetovirao si svoj nadimak? Pa normalno, papa, tifa, da ljube ruku, svi nevjerne tome, znaš, koji su me osudili, jer danas su ljudi jako površni. Jesu li baš puno površni? Jesu, i tekako. Naprimjer, ako ti napraviš nešto što ima dubiozno značenje, da li će ljudi to danas da prihvati? Apsolutno me ne interesuje. Prije mi je bilo važno, sada više ne. Ja nudim džaba dioptru, znaš, no, ko hoće, bujrum, ko neće, doviđenja, šta ću ti ja? A šta nam možeš reći, na primjer, o mladima koji dolaze i tako dalje? Da li treba da uđu u ovu priču, dakle u estradu? Da li bi im preporučio da se bave konkretno rock'n'rollom? Pa moja čerka se bavi, ona je krenula ozbiljnije vode, svira violinu, svira klavir, svira gitaru. Verovatno je počela da pjeva zato da bi ja primijetio, pošto sam ja vrlo malo bio sa svojom čerkom, to znaš, to je uvijek ono žena servis. I tako dalje, zbog i mog posla kojim se bavim, ali što ne preporučio, samo jako bi to biti svemu iskreno. A šta misliš o mladima koji odlaze generalno sa svih ovih prostora? Pa to je njihov izbor, naravno. Vjerovatno su to mladi koji ja bih volio da to rade od srca, da nisu zavedeni osnovnom pričom, tamo je bolje. Mislim, u principu je bolje, ali isti je to đavo. Znači, to je razlika u par deka. Samo što tamo imaju veću mogućnost za afirmaciju nego ovdje. Ovdje su dalje tatni, mamini, sinovi, ti klanovi koje ja napušavam gdje god stignem. Isto koji političare. E, to sam teo te pitan. Da li političari ovdje i dalje ljude dele i dele, šire pa, kako, tu zaradu podjela? Kako timpera, mislim, to je stara floskula, evo, zavadi pa vlada, pa normalno, samo tako mogu da opstanu. Male žabokrečne. A su probali da te vrbuju nekad neki političari? Nikada, niko, zato što znaju moj stav, ja ni stranački uopšte nisam opredelan. Ne mogu me nikako vrbovati, jer ima ti para da me mogu vrbovati. A šta se dešava sad u Bosni? Hoće li opstati Bosna ovako kako je sada? Hoće, samo što je dug proces. Ali hoće, ostaće Bosna, mislim, pobjeće razum. Mislim, ja sam vječiti optimista, znaš, razumijem, mada sam i dosta realno na zemlji, znaš. Ali, hoće. Su li ljudi više onako, ajde da kažemo, sada okrenuti jedni drugima nego što nisu, političari misle. Nisu. Mislim, još. U principu jeste u odnosu na političare, da, ali generalno, znaš, ja sam često to znao da kaže da Bog da se opet zaratilo, ali bez kolaterala. Jer smo tada bili jedno na drugo upućeni, dijelili smo zadnji. Jedna cigara je bila ko joint, je bo ti u kruću iz dva dima.
Ti imaš glavicu kupa, luka, on ima tabasko, ja imam neki užegli grah i tako mi se družimo i sve nam je super. Ali, eto, pominješ to druženje. Gde je nestalo to druženje? Pa znam zašto. Zato što se zloupotrebljava nečija iskrenost. Ja mislim da je to jedini osnovni problem. Jer gledaj, svako od nas je bio u situaciji da pokaže na trenutak. Daj, neku slabost. Ne možeš ti da kontrolišeš svoje emocije, znaš. A onda ta druga strana to zloupotrijebi. I onda smo se počeli nekako, znaš, da zatvoramo opet, da pravimo neke te zidove i tako dalje, što mislim pomeni jako velika greška. A šta misliš, možda je i ovaj kapitalizam doprinio tome? Pa da te nešto kažem, pa sigurno da je. Posla, radni sati. Pa jest, sigurno da ima i toga, ali to nije moja domena. Znaš, ono gdje ja mogu da budem radnopravan sagovornik. A kako ti deluje, na primjer, na ulici, su ljudi malo agresivniji nego pre, ono, u redovima, u pa saobraćaju i tako dalje? Jesu, ali to je sada globalno. Šta im se desilo? Pa, otkud znam šta im se desilo, znaš, kukuzluk čini čuda. Jel koristiš ove društvene mreže, Instagram, Facebook i tako dalje? Znači, samo ono pravo druženje, kao pa da, što je nekad druženje. Bilo. Pa jebo ti to, znaš, izađu dva para, svako nešto čata, niko ni s kim ne priča. Halo, ba, beži ono. A da li misliš da mladi u stvari gube kontakt sa realnošću time što su stalno na društvenim mrežama? Ja ne znam, ja mislim da svako vrijeme nosi svoje određene kvalitete kao i mane, znaš. Ne mogu da sudim u svemu tome. Ja znam samo, ponekad mogu da to poredim. Čini mi se da smo mi nekako trezveniji bili, časniji, pošteniji. Ne sumnjam da i ova nova populacija i generacije isto tako satkane od svih tih stvari, ali ne pokazuju to dovoljno. Ne pokazuju dovoljno i jako su površni po meni. Jako su površni. Na kraju kada je zadruga sama ta je pokazala koliko ljudi ne znaju ništa. Počeš i od... Da neš da spominjem imena, da im ne pravim naš nepotreba marketing. A da li ima neki kolega koji dalje dobre pesme prave? Relativno je to sve. Relativno je to sve, znaš. To je čisto 100 ljudi, 100 čudi. Ja slušaš neku... Ja slušam ništa. Ništa? Ništa, samo slušam sebe. Ali ne muziku koju sam otpjevao, nego samo ono što u trenutno radim i tako naš. Ja za bakaririram u kuću, sviram, uzmem gitaru, pišem, piskaram i tako. Da li može i dalje tako da se stvaraju pesme? Kao pa neko? Normalno da da. Normalno da da. Jer sad smo svedoci ove elektronske muzike gde neko preko kompjutera napravi pesmu, ti dođeš, otpevaš. Kad se to izbaci, ti kažeš ko je ovo. Da, da. Pa mislim, ja kažem opet, to je stvarno samo izbor publike. Publika diktira tempo. A kakvi su honorari? Govori se da je pre bilo bolje, da su sad slabiji. Kod nas su izvrsni. Izvrsni? Uvijek. A. Ne može nam vrijeme ništa. A da li je lakše pevati ovde, ajde da kažemo, našim prostorima ili kad odeš negdje u inostranstvo? Isto, svuda, isto. Isto je to. Isto. Nema razlike. Ma nema, pusti. Zašto govore da je tamo nekako lakše kupiti publiku u inostranstvu? Otko znam ko govori, ma kak je sve isto. A da li imaš neki svoj, ajde da kažemo, neku svoju rutinu u smislu, ajde da kažemo, u smislu tog nekog pripreme za koncert i tako? To ne, volim samo da meditiram nekih 10-15 minuta, mislim, ovako, koliko je moguće, znaš, jer jako ozbiljno shvatam svoj posao. Prije nisam, ali to je sve faza odrastanja, znaš. Koliko je meditacija dobra stvar? Koliko ti pomaže to? Pa nisam nikad to mjerio, znaš. U svakom slučaju volim da se osamim nekih 10-15 minuta. To vrlo dobro znaju moji prijatelji, jedan i drugi koji su pored mene. I to je to. A stvarno možeš reći o tome što ljudi sad masovno uzimaju te lekove za smirenje, stalno neke imaju, oni sad neki life coachi su se pojavili, kao uče ljude kako treba da žive. E, sve tu ubleha. Kaki ban lijekov za smirenje? Pušte travu, bit će vam ljepše. Da li bi to trebalo legalizovati? Po meni da. A opet govori se eto da je to, ne znam, zamaskiranje realnosti i tako dalje. Pa pita je političare kako udaraju na nos, pa kako kokain puca, ko lud. Uzimaju to političari, masno. Šta ti misliš? Pa verovatno da. Pa eto, onda što mene pitaš? da li misliš, na primjer, da bi omladina mogla na neki način da se otrezni i da bude pametnije nego što su oni koji su... Šta znači biti pametniji? Pa, biti pametniji misliš? U smislu da ne prave više gluposti koje su stariji pravili. A
Koje su stari gluposti, da li? Pa eto, ne znam, ti ratovi, pa onda te neke predrasude u ljudima i tako dalje. To da, što se tiče ratova, to da, naravno. A predrasude isto tako bi ukinuo, znaš. A dobro, šta ćeš? Da li misliš da je školstvo sad bolje? Školstvo bolje? Školstvo, ili je propalo? Pa normalno da je propalo. Moje opšte znanje je ko nečiji fakultet. Da li je to smišljeno tako? Molim? Da li je to smišljeno? E, ne mogu, to... nisam dorastao u toj vrsti pitanja, ja kažem, ali vjerovatno ima neka zavjera. Ima? Moguće. Zašto što ti kažeš, eto, ono što ti znaš, neko mora da to faktički studira da bi znao. Sve je bilo drugačije, kažem, znaš, ono, ali nemoj da poredimo to, daj da se potrudimo, ovaj vakat u kojem živimo nam bude kvalitetniji, znaš, nemoj da poredimo kako je bilo i to, ja sam umoran od takih stvari, znaš, jedan je u moje vrijeme, to je bilo ovako, maš, svako vrijeme ima, kažem, ponavljam se opet, i plus i minus. Svako vrijeme ima svoje breme. Svako vrijeme ima svoje breme. E, i na kraju bih teo, Tifo, da te pitam, da li ti se javila Monika Belucci, da se zahvali na bundi koju si poklonila? To je glupost jedna koju je izvalio Rale. Kad smo snimali onu pjesmu, sa Biljanom sam snimao tu pjesmu, mladom pjevačicom, i onda je on htio da napravi neki gaf kakav Monika Belucini. Ja znam Moniku Belucini, bi ja njoj poklonio bundu, ja bi očekivao da na meni pokloni bundu i jedan dobar Porsche. Znači nije se javljala, ta priča je u stvari... Ma fake. Fake, da, skroz. Da, fake. A jesi imao priliku da upoznaš kad je bila? Ne znam Moniku Belucci uopšte. Lijepa žena. To je sve što mogu da kažem. Tifo, hvala ti puno što hvala si nam tebi. Bio gost, domaćin na tvom terenu. Hvala, nema problema, pozdrav tebi, pozdrav svih gledalcima. Poštovani gledalci, bila je ova emisija intervju produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.